Rok za predaju finansijskih izveštaja je 29. februar, međutim, javljaju nam se knjigovođe i kažu da ne mogu da ih pošalju elektronskim putem. Nova aplikacija Agencije za privredne registre nije uvek dostupna. Šta se dešava, da li će rok biti produžen, to u APR-u proverava naša Maja Spirić. Majo, izvoli. Ana, izgleda da je upravo činjenica da je podnošenje elektronskog finansijskog izveštaja od ove godine obaveza i da je zato došlo do velike navale prilikom slanja finansijskih izveštaja dovela do zastoja u Agenciji za privredne registre, pa je zbog toga često i ova nova aplikacija nedostupna. Šta se zapravo događa, detaljnije o svemu reći će nam Zvonko Obradović, direktor Agencije za privredne registre. Dakle, žale nam se knjigovođe da poslednjih dana nije baš uvek dostupna aplikacija i da postoje poteškoće u dostavljanju finansijskih izveštaja. Dobro jutro, pre svega. Naši timovi u agenciji rade 24 sata na rešavanju novo nastalih problema koji su vezani za opterećenje rada informacionog sistema od ukupnog broja onih koji su dužni da podnesu, dakle imamo dva roka za podnošenje finansijskih izveštaja, statističke izveštaje do ponedeljka 29. januara i konačne finansijske izveštaje do 30. juna ove godine. Od njih 155.000 nas informacionom sistemu trenutno radi u aplikaciji 102.000 obveznika, od čega je finansijski izveštaj podnelo 37.500 do ovog trenutka ili, drugačije rečeno, do ovog trenutka, dakle za ovih proteklih nekoliko dana, više obveznika je podnelo konačan finansijski izveštaj sa elektronskim potpisom nego za čitavu prošlu godinu. Što svakako jeste dobro, međutim, postoje problemi. Informacioni sistem sadrži komponente koje su veoma kompleksne. Deo njih je u agenciji, deo njih je van agencije, međutim, sasvim svejedno. Korisnici, računovođe vide agenciju kao problem i to je tačno na kraju krajeva i mi nastojimo i verujemo da smo već i da ćemo već i danas u toku dana uspeti da prevaziđemo sve probleme sa kojima se iz raznoraznih razloga suočavamo i da završimo ovaj posao na najbolji mogući način. Moramo da naglasimo svakako ovaj poseban informacioni sistem je zapravo počeo da se upotrebljava od 1. februara i tada je, ovo je zapravo prilika da se vide i možda neki nedostaci da se otklanjaju u hodu, neki bi ovo možda nazvali i dečijim bolestima, tih nekih početaka elektronske uprave u Agenciji za privredne registre. Dakle, mi smo prošle godine počeli sa ovim informacionim sistemom, on je prošle godine u ovom formatu takođe imao određene teškoće u radu. Međutim, prošle godine, da podsjetim, 11.000 obveznika bilo je dužno da podnese izveštaj finansijski sa elektronskim potpisom, podnelo je 30.000, tri puta više. I to je bio dobar rezultat. Dečije bolesti, naravno, jesu prisutne. Mi smo radili svakako i bili spremni za sve eventualne situacije. Međutim, naravno, da nam u praksi se uvek može dogoditi problem. Mi smo uputili, naravno, i izvinjenje korisnicima, bez obzira na razloge. Nemamo mi vremena da raspravljamo prosto o toj vrsti razloga i mi ćemo svakako 29. februara učiniti sve za sve one koji brinu za, recimo, eventualne rokove ili bilo šta da ispune svoju zakonsku obavezu, jer ipak, kao što vidite, 70% obveznika je već započelo rad na informacionom sistemu i mi ćemo im pomoći da taj posao dovedu do kraja. Dakle, 29. februar je rok za predaju statističkih izveštaja, a konačni finansijski? Konačni finansijski se podnose do 30. juna. Međutim, evo već se sada događa da 95% od ovih koji su 37.500 podneti, njih 34.000 su i konačni i statistički, dakle, kompletno su završili posao jedan značajno veći broj obveznika, što je sa svoje strane jako dobro i mi verujemo, dakle, da ćemo, noće smo apsolutno nebitno, ali radili na ovom planu do 4 sata ujutru, podaci koje sam vam i rekao su od 6 časova aktuelni poslednji brojevi,
ali u principu, iako bude eventualnog nastavka zastoja, mi radimo non stop. Dakle, za svaki period za koji budemo otežali život korisnicima, mi ćemo omogućiti 29. februara da ljudi jednostavno da aplikacija ostane otvorena i da mogu da završe posao do kraja finansijskih izveštaja, jer ovde je veoma značajno da uz sve ono što zovemo dečije bolesti u realnom životu, dakle, svi pribave elektronski potpis i da ovaj posao dovedemo do kraja i završimo potpuno elektronske servise. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Ana, toliko za ovo javljanje iz Agencije za privredne registre.